Haydi. Haydi haydi. Zašto smo se skupili? Pa na prvom mjestu smo se skupili da se družimo. Na drugom mjestu hoću kažem da ovo nije protiv nečega, nego za nešto. Najvažnija stvar je da hoćemo da napravimo, odnosno ovo jeste promocija časopisa Coup de Fouet. Sad ćemo ga izvaditi pa ćemo ga pokazati. To je jedan časopis Evropske mreže secesijskih gradova. Podneli smo molbu da se Subotica učlani u mrežu secesijskih gradova i u utorak putujemo u Portugaliju na generalnu skupštinu gde bi trebalo Subotica da bude proglašena članom te mreže. U tom časopisu objavljen je jedan tekst o Papillonu. Tekst je pisao Geri Lajanoš, mađarski arhitekta, profesor na fakultetu u Debrecenu, koji je nažalost 4. decembra preminuo. Mi smo želeli da Geri Lajanoš bude ovde prisutan, ali možemo sad samo da mu odamo počast i da ga spomenemo po vrlo lepoj saradnji koju smo imali sa njim. Želimo da se prisetimo svih ljudi koji su učestvovali u izradi Papillona, od kojih većine više nema među živima, i hoćemo skrenemo pažnju na značaj ovog enterijera za Suboticu. Da li je moguće da zaštitimo ovaj objekat? Pa, on je već enterijer je već pod zaštitom i ako to nije dovoljno, ja ne znam kako drugačije da ga štitimo. Znači, treba ga u svakom slučaju sačuvati na mestu gde se nalazi. Što traje sudski proces, šta se očekuje? Pa ja ništa ne očekujem. Znači, sudije rade svoj posao, ne bi se mešalo u taj deo priče, ali uvek verujem da postoji način i rešenje da se napravi tako da se ono što je vredno ne upropasti i ne uništi. Kažem da je Ante Rudinski, u stvari, zahvaljujući njemu je enterijer stavljen pod zaštitu, i da kažem da Gordan Papić svira večeras i da su tu svećnjaci Jugoslava Sivića.